Drugi dan motoskupa bio je ispunjen aktivnostima koje bajkeri praktikuju tokom dnevnog druženja u kampu, ispunjenog motoristima koji su sa svih strana došli samostalno ili u društvu članova svojih klubova, porodično ili u parovima. Motoskupovi su prilike da se na raznim mestima stari prijatelji sretnu ponovo i da se upoznaju novi članovi ove međunarodne zajednice koja svuda na svetu nosi ista obeležja i deli iste interesovanje. Ono što najviše vole svakako su motori, čiju su snagu bajkeri ponosno demonstrirali tokom defilea kroz unapred određene gradske ulice. Drugo veče motoskupa obeleženo je iščekivanjem da se pojavi mađarska atrakcija replika grupe KISS, koji su nastupili sa čitava 3 sata zakašnjenja, pa njihov nastup kamera nije zabeležila. Bajkerima nije smetalo pomeranje satnice muzičkog programa i izrazili su svoje povoljne utiske. Ja sam odličan prijatelj sa ovom ekipom koja organizuje skup, znamo se 20 godina od početka organizovanja skupova u Srbiji. Jednostavno smo prijatelji i prosto morao sam da dođem, to je to. Kako vam se sviđa ovaj prostor u odnosu na ono gde je prethodnih godina? Nije loše. Mi volimo da ima neke vode sa strane, ali mislim šta je tu. Niko neće da nađe zamerku, jednostavno odlično druženje, to je to. Šta je ono najinteresantnije u ovakvoj vrsti druženja motorista? Razmena iskustva. To je u stvari na prvom mestu. Tu ima stare garde, ima srednje generacije, ima nas malo starih, sa iskustvom starih. Ja sam zašao u neku 45. godinu. Ima tu ljudi koji su stvarali taj rock and roll ovde, u principu to je počelo od 80. godine na gore, znači svi smo proveli neki dugi niz godina na motorima i to je to. Sad ovaj... Znači muzika je tu vrlo bitna. Vrlo baš. Kako vam se sviđa izbor koncerta ove godine? Odlično, samo hard rock, blues, rock and roll, ništa drugo. Pa uglavnom pratimo sve motoskupove na teritoriji bližoj nama. Iz finansijskih razloga nismo u mogućnosti da idemo nešto dalje, ali tako iz okruženja pratimo sve motoskupove. Jeste li već bili u Paraćinu? Jesam, prošle godine. Uočavate li razliku između mesta i kako je cenite? Lepše je ovo mesto nego prošle godine dole u gradu zbog gužve, zbog bezbednosti, mada u suštini nama je svuda lepo gde god da se nađemo, dobro društvo, dobro muzika, dobro druženje, tako da smo zadovoljni. Jeste retko, ali nije toliko neuobičajeno videti devojku u motoklubu. Šta je tebe navelo da voliš motore i ovakvu vrstu druženja, odakle interesovanje? Pa, motori, sloboda, uživanje, rock muzika. Šta voziš? Ja sam suvozač. Kako se provodiš ovde? Super, ovde smo drugi put i odlično. Bili smo i prošle godine. Kako ti se sviđa muzički izbor ove godine? Dobro, sinoć nismo stigli na divlje jagode, ali bože moj. Motoskup je bio atrakcija za Paraćince svih uzrasta, pa su koncerti tokom obe večeri bili veoma posećeni, a prostor bivše kasarne se pokazao kao potpuno adekvatan za organizaciju skupova koji zahtevaju solidne kamperske uslove i veliki prostor koji može da primi puno ljudi.